kako se non-stop na svim društvenim mrežama, pogotovo u YouTube live-ovima, najčešće provlači pitanje koja je najbolje kućište za nekih 6000 dinara ili ti nekih 50 evra, rešio sam da jednom za svagda okončam tu temu. Veliki pozdrav svima, dobrodošli na Štreberi kanal. Ja sam Čepa i danas ćemo pričati o par kućišta koje su bukvalno najbolja kupovina do nekih 50 evra. Dok ne pređemo na sam video, imamo poruku sponzora. Website YouTube je ovog meseca odlučio da podrži naš rad s jajnom promocijom za nabavku legalnog softvera. U njihovom širokom asortimanu se nalazi i Windows 10 Retail ključ koga možete kupiti za 10 evra uz STR24 kupon. Ovde nije reč o OEM verziji, već o punokrvnom Windowsu, čija licenca ostaje i nakon promene hardvera. Kako je ovo poslednja verzija Windowsa, 10 evra za ključ koji doživotno možete koristiti je jako smešna cifra, pa eto, odličnog načina da počastite sebe ili nekog bližnjeg. Da se odmah na početku razumemo, naše tržište je veoma specifično kada je reč o kućištima, gde za nekih 50 dolara imamo jako usku ponudu kvalitetnih kućišta, zato što neko kućište koje na inostranom tržištu košta 60 evra, kod nas košta nekih 80 do 90 evra, što je stvarno mnogo više i stvarno nije okej da takva kućišta uzimamo u obzir, tako da ćemo se danas fokusirati na ponudu koju možete naći u našim domaćim prodavnicama. Bilo je veoma teško spremiti ovaj video jer bukvalno za jedno kućište nisam mogao da kažem to je to, ovo je najbolje kućište u ovoj klasi. Svako kućište je imalo neku manu, tako da ja sam uzeo mnogo kućišta u obzir, gledao sam razne ponude, tako da ukoliko imate neki bolji predlog od mene, komentari su uvek tu, to je ideja našeg kanala da gradimo naše zajedničko mišljenje. Još nešto što bih hteo da napomenem jeste da ne postoji nikakva lista, tako da nemojte gledati koje je kućište prvo, a koje je poslednje. Bukvalno stavljao sam kućišta bez ikakvog redosleda, tako da ovo su jednostavno najbolja kućišta do 50 evra, a isto tako ja ni jedno od ovih kućišta nisam testirao, tako da ovo je mišljenje na osnovu nekog mog iskustva. Prvo kućište koje obavezno morate uzeti u obzir jeste MS Industrial Cyclops 5 koje košta samo 25 evra i ima odličan potencijalni airflow. Zašto kažem potencijalni? Jednostavno nema ni jedan ventilator u kućištu, dok sa prednje strane imamo potpunu mesh mrežu gde možemo staviti 3 ventilatora od 120 mm, sa gornje strane imamo 2 otvora za 2 ventilatora od 120 mm, dok još jedan ventilator možemo staviti sa zadnje strane. Ono što je još jako interesantno jeste da nam se ovo kućište toliko svidelo da smo koristili za 5-6 buildova na kanalu, tako da ko nas prati malo duže sigurno je vidio ovo kućište kod nas. Trenutno vidite par footage iz tih klipova, tako da ovo kućište je na nas ostavilo jedan veoma simpatičan utisak. Za nekih 25 evra imamo podršku za sve ploče sem EATX, takođe možemo staviti veoma visoke kulere i najduže grafičke karte. Sljedeće kućište na mojoj listi jeste Thermaltik Versa H18 koje košta 33 evra i udomiće vaše matične ploče Micro ATX i Mini ATX formata. Kućište izgleda jako interesantno sa svojom staklenom bočnom stranom i jednim ventilatorom na zadnjoj strani, dok imamo podršku za čak još 5 ventilatora gde sa prednje strane možemo staviti 3 komada, dok na vrh možemo staviti još 2. Ono što je još zaista sjajno vezano za ovo kućište jeste rupičasta prednja strana, gde ukoliko kupite neki paket od 3 ventilatora, bukvalno možete napraviti zver za neki mid segment, gde bih realno ispakovao neki mid računar i zaista bih hvalao da možemo da vidimo ovo kućište na našem test stolu. Dugo sam se dvoumio da li da na ovu listu stavim Deep Cool Matrex 30 kućište koje košta nekih 30 evra, ali sam se ipak na kraju odlučio jer je veoma zanimljivo, posjeduje staklenu bočnu stranu, ima rupičastu prednju teksturu sa prednje strane, dok takođe ima podršku za samo Micro ATX matrične ploče, tako da može biti zanimljiv svima vama koji nemate ATX matrične ploče i EATX matrične ploče. Ono zbog čega sam se dvoumio da li da ubacim ovo kućište jeste njegova unutrašnjost. Nemamo podrum za napajanje, s prednje strane vidimo rek za hard diskove, dok takođe imamo podršku i za 5.5-inčne uređaje. Tako da, zbog toga je bilo malo diskutabilno da li ubaciti ovo kućište, dok s druge strane ima jako lep potencijal za airflow, zbog čega je po meni primarno ono ovde. Sljedeće kućište na listi također dolazi iz Thermaltake-a i u pitanju je jedno jako zanimljivo kućište, ovog puta za ploče najmanjeg formata, tačnije Mini ATX, i košta samo 45 evra. Zašto kažem samo? Zato što u Evropi ovo kućište košta mnogo skuplje nego u Srbiji, što je zaista redak slučaj, a u pitanju je Thermaltake Core V1.
Samo kućište posjeduje rupičasti dizajn prednje strane što u kombinaciji sa 200 mm ventilatorom treba da donese dosta svežeg vazduha unutar kućišta. Ono što je meni veoma zanimljivo jeste to da je kućište napravljeno iz dva dela dok se matična ploča montira horizontalno, što jeste specifično za svak Cube kućišta. Jedno zaista jako interesantno kućište za nekih 45 evra gde ukoliko realno pogledamo imamo dovoljno prostora za manipulaciju hardverom. FSP je u hardverskoj industriji najpoznatiji po tome što pravi jako kvalitetna napajanja, dok se pre par godina upustio u korak da pravi kućišta od kojih ste par modela mogli da vidite na našem kanalu. Kućište koje sam ja stavio na ovu listu jeste FSP CMT210 koje košta nekih 45 evra. Izgleda pomalo zastarelo, ali ima zaista puno potencijala. Radi se o mid-tower kućištu koje prima matične ploče od ATX do mini ITX formata, a ono što je meni zaista super jeste da imamo mesh mrežu na prednjoj strani gde možemo staviti radijator do 360 mm, dok sa druge strane ukoliko malo bolje pogledamo vidjet ćemo da na tacni ima malo manje mesta, tako da ipak ne bih stavljao neke high-end komponente, već komponente srednjeg segmenta. Ono što je jako čudno jeste da na FSP-ovom sajtu piše da uz ovo kućište dolaze dva LED ventilatora, ali u zavisnosti od regiona. Tako da ukoliko želite da kupite ovo kućište, uzmite telefon i pozovite prodavnicu gde ste našli kućište i jednostavno pitajte da li u paketu uz kućište dobijate dva ventilatora. A ukoliko dobijate, jedan će biti na prednjoj strani, a jedan na zadnjoj strani. Ono što je jako važno jeste da ukoliko kućište nema ove ventilatore, po meni ne bi trebalo da bude na listi, tako da bez ventilatora ovo kućište nemojte uzimati u obzir. Sljedeće kućište na listi koje stalno preporučujem u Cyclops jeste Cooler Master Q300 koje stvarno za nekih 50 evra kida kada je reč o Micro ATX matičnim pločama. Pre svega, ovo kućište je jako inovativno jer imamo bočnu stranu sa I/O panelom koga možete rotirati na stranu koja vam odgovara, tako da ukoliko vam treba sa gornje strane, stavite ga gore, ukoliko vam treba sa prednje strane, stavite ga napred i dalje neću ni da pričam. Također dobijamo ventilator na zadnjoj strani što je zaista cool, dok sa prednje strane imamo solidan broj otvora, tako da protok vazduha je skroz okej. Tako da ukoliko kupujete ovo kućište, moj savjet jeste da kupite još neka dva ventilatora kako biste imali odličan protok vazduha. Još jednom ponavljam, ovo je kućište samo za Micro ATX matične ploče. Iskreno ne bih vam preporučivao da stavljate neke velike grejalice unutra, tako da neki srednji segment ima toplu preporuku za ovo kućište. I za kraj, legendarno kućište koje je predstavljeno pre više od 3 godine u pitanju je Fractal Design Focus G. Jedini realni problem jeste cena od nekih 57 evra jer da se ne lažemo, kućište nije najlepše, niti ima perfektne performanse, a ukoliko još dodamo na to da je staro 3 godine, realna cena bi bila nekih 40 evra, ali ni za nekih 57 evra ne spada u toliko lošu kupovinu. Kućište ima zaista dosta mesta za instalaciju hardvera, ali nažalost nemamo podrum za napajanje, dok sa druge strane, sa prednje strane, imamo dva ventilatora za uvlačenje vazduha što airflow čini jako dobrim. Ako realno pogledamo, ovo kućište pre 3 godine bilo je inovativno u budžet klasi. Inače, mislio sam da na ovu listu stavim i Fractal Design Core 1000 kućište, ali čim sam video napajanje sa gornje strane, sve jednostavno palo u vodu. Također, nemamo ni otvor za provlačenje kablova na zadnjoj strani, ali ukoliko je vama ovo kućište interesantno, imate toplu preporuku. Nadam se da vam se dopala ova lista kućišta do nekih 50 evra. Naravno imali smo i jedno kućište koje je preko te magične cifre od 50 evra, ali verujem da će veoma brzo i ovaj model pasti u taj magični krug, da kažemo do tu cifru do nekih 6000 dinara, odnosno 50 evra. Tako da još nešto što bih hteo da kažem jeste da ukoliko imate neki bolji predlog, komentar sekcija je tu za vas. A isto tako, ukoliko se pitate zašto sam stavljao kućišta koja nisu baš najbolja estetska rešenja, ovdje sam se više fokusirao na hardversku stranu, tako da smo gledali podršku za hardver, airflow koji je generalno najbitnija stvar kod kućišta. Tako da, eto u suštini, to je bilo to od mene za danas, ukoliko vam se video svidio, like je tu za vas. Ukoliko ste novi na Štreberi kanalu, ostavite subscribe kao i ono magično zvonce, a mi se vidimo i čujemo nekom narednom prilikom. Ćao! We'll be right back.